Sada kojeg? Gurkalo. Nebo, držat formu, rođaci. Jeste, rođaci. Dosta. Evo nas, bez kecka. Evo kecka, odme, zdravo život. Ja vam prošli kad sam jasno imao sam s kjeckom, kad sam rekao da se drago što tebe nema, to nisam tako mislim. Znam, ovo je sada bravo. Da, otišao je konačno. Eno ga u Nišu za vikend. Spremili smo parove, kvota 69. Da li je to slučajnost? Dobro smo 69 pozvali. Trebali smo, dobro, to ćemo da. Zdravo, ja smo sad malo vežbali, gurali smo ove gume 5 km uzbrdo i onda opet 5 km uzbrdo. Tako da, ono, pucamo. I zato su parovi najjači, pazi ovo, moji, Bristol City, Cats, Leeds 2+, Sheffield Wednesday, Cats i 2+, Zraletovi, West Ham, Cats, Chelsea 2, City, domaćino 2-3, to jest tim 1-2-3, taj, to je City, 69 kvota. Jeste. Ovo kao ne, to je smo te evo zapalimo. Da niko ne vidi. Da, pojeti, da ne pali majke. To da se žvajeći pojeti. Aaa, molim dobro trenirati. Šta? Da, ništa dobro nego dobro trenirati. Gledam ovaj, šta ti misliš o fantaziji raditi? E, imao već drugo kolo da sam ja ovako mi fali za wild card, ali odustajem, ja idem 2 transfera minus 4, obavajam ga ubacujem iz Tobarnica i ubacit ću ovoga isto još se za malo, kako se mu rekli? Saka. Saka. Da. Saka, 4,5, njegov bacujem u Saka. Umjesto De Bruyne, koji još nema ništa, nije potvrđeno, igra ne igra, zadnje informacije što sam našao je bilo, nije ništa ozbiljno, preporno pitanje ništa ozbiljno, ali ima ono likely to be after international break. Da. Tako da očekujem da ga neće forsirati, tako da Vladi De Bruyne ubacujem Saku, ubacujem Aubameyanga umjesto Barca, ima Vladi Karka mi zatreba da posle De Bruyne vraćam, tako da mi to nije toliko vjerovatno Aubameyang za kapitena, iako mi opet Sterling tu blizu. To si mi ja razmišljao. Mislim da oba, nije malo ni jednu utakmicu. Da. Oni kao mi za Borbuto koji prima puno golova, sad ću poslije ću negdje da nađem. Mislim, Borbuto je nek 4-5 koji je dozvao najviše šuteva i 16. Ovo je 8 utakmica na Emiratu, dao 7 golova, sa Bournemouth 3 utakmice 2 gola. Ne znam, ono, baš deluje da će to biti golova, da će Lacazette isto povređen, odmoran i sad u Ligu Evrope ne igra. Da. Sve se onako namestilo, tako da mislim da bi to moralo biti to. Baš sam vidio ono ispored nje kao timska slika Arsenala na samom Aubameyangu. Pa, realno, da. Pazi, ono su Unitedom dao gol bonus 3, a nigde ga nije bilo, nekako baš onako zanimljivo, tako da sad očekujem baš da ima dosta šanci i da ovo bude dobro. A čudno je kako on to nekako, kao i prošle godine, ono je taj jedan gol. Znaš nekada, pa kapitan ti prokine, sad sam samo jedno dvocifre bio, ja bi ste nije zbog dobro jedan utakmicu, ali opet, bar imaš nešto, kad imam Sterlinga, triput sam bio kapitan, ništa nije uradio, jer nije igrao, onda mi da donese 5, 6, 7, 8, ono 9, 100 bi su. A kad je dao 3 Sterlinga, to nije bio kapitan. Pa da, tako da. Kažem, Sterling me isto vuče, jer opet kažem De Bruyne ne igra, nije sigurno da ne igra, vjerovatno da ne igra. Aguero je počeo, kako zove, igru Ligu šampiona, nekako je logično valjda da će sad igrati opet Jesus. Sterling je bolji sa Jesusom jer ima više nekog prostora, 16 jer Jesus je povučao, nešto tako Firmino radi, dolazi po loptu pa razigrava. Više dodaje. Aguero je klasičan, špit će ulazi u 16. I Sterling nema mjesta previše guru, što se spomenu, mora mala strana, mora da kruži. Tako da i Sterling je meni jako dobra opcija. Wolvesi jesu deluju kao ono opasno, Wolvesi su to, ali nisu to ono od prošle godine. Wolvesi koji su nezgodni za te velike, misle da će tu City dati 2-3 gola, ko što mi ti pomasu pobjede, misle da će to biti onako neki 3-1, ja mislim da tu City dobija i misle da Sterling će biti okej, ali oba manja mi je nekako draži, bliži. Šta ti planiraš, kapiten? Pa ja planiram ono što ti kažeš da se pravim mrtav. Mislim da nije razvijem da napravim. Dobro da ti imaš Abraham, imaš Mount i treba početi četvrti koji ima Tomori u Ligi šampiona i igraču na konsistencije. Da, jedno što razmišljam je da ubacim... Da ubacim odbranu Chelsea. Zato što, znaš,
Imaju dobar raspored i sad sam razmišljao malo o tom Tomoriju, ali kreće za reprezentaciju, šta ako se povredi, ovako bi se čuvao dva. Tako, oni igra se sad prema njega partizacije, igra da, posto, tako da treba već šta ako se povredi, sad ga ubaciš, imaš i čao. Imam skupog Dinija koji ništa. Ja imam isto Dinija i ostavljam ga. Ostavljam ga, ja posto imaju vlad. Igra Barni, tu mogu mu sve moguće, od 0-0 do opet nekih golova, a on uvek ofenzivno uvek može. Ja sam pred dva kola napred dva očara transfera, to je Barca, to je Dinje koji sam dva veliko, baš u ovom dobro veliko s tim, ali je bilo. Da, Barca sad vadi menja, a Dinje trpi još malo. Tako da mi, Dinje stvarno uvek može da bude da. Nešto. Ono što je, si ti spominjao, to je tako što govorio za Loca. Loco jeste dobar ofat, jer Chelsea baš igra napadački, odličan bio Loco sada. A to mori je finji za 1,7. Jeste, ali je baš dobar u napad. Ovdje je ovaj malo nešto radi u napadu sada. Ja ipak ne pišem sa Loco, ne znam zašto. Nisam nešto toliko optimista. A vidi moj problem. Ja imam double odbranu, Barna. Imam Golmana i Lotona. I to se bilo isplatilo kad sam ja ubacio njih dvojicu posle Vajkata i Dwighta McNeila. Ovaj napravio asistenciju, Loton je prošao kolo napravio asistenciju i jedan dupli clean sheet sam uzeo. Ali sad njima ide Everton, pa Leicester, pa Liverpool. I sad je to zajebani. To jeste, da. Pa govor što mi ide ćeš ovo sad odpostaviš, sad sa Evertonom da ostaviš ima ćeš dva transfera da polako priče. Sad baš protiv Vile nisam očekivao da prime dva. No. Da. Ali imao sam Megina, pa... Ja sam imao Megina, kad sad reći Megina, ono što smo okačili na Fanfax, samo Sterling od Zvezdnjaka ima više šuteva od Megina koji je više nego duplo skuplji od njega. Fantastičan Zvezdnjak. Da, ima ovo trener što je nešto neku izjavu dao. Da, kako je fantastično ima Megin, koliko je odušen s njim da po njegovim igrama on treba već znati 6-7 golova. Da. Ovo, tako da ima strašno puno šuteva, odbit baš je dobar, a jako je jeftino. Šta je bilo što je njima dao? Ma ne, sve golo što je dao, Firmino namestio, sve osim jednog kluba Robertsa namestio, dakle Firmino opet dve asistencije i tri. Znam da je Robertson dao. Robertson je dao, dao je stvarno dva gola, da ne, ovaj namestio, dve sigurno. Zadnji je namestio glavom. Da, gleda se mi je odlično. Otkuda treba sad početi razmišljati, recimo Salah, Mane, skupi, jesu da jednostavno držiš Firmina i imaš odbranu Liverpoolu, to s tom dvojicom si ti pokrio Liverpoolu sasvim solidno, uz 90 dosta para. Tako da, recimo ko je na Val Gardia, recimo ko je radio, možda sljedeće ili ono tam kolo razmisliću odmah na tome. Ovo za Begine sam odlekao. Ja sam malo pogrešio, tu vidiš, ja sam prošlo kolo se dvomio Van Dijk umjesto Dinija. Dobro. I na kraju ubacim, ipak, rekao, ne mogu da gledam, čekaj, ovaj Abraham će ući 10 šansi, da ubacim, ode minus 4, Abraham i Mount ubacim i eto, Van Dijk je doneo 8. Meni malo brine kod Abrahama što je igrao 3 utakmice za 7 dana. Igrao je prvenstvo, prošlo igrao je Ligu šampiona, igrao je... Ne koristi živu. Sada, da, uopšte ga ne razli. I Bačuaj. Da, ali to je što je Baruteha, što ajde, igrao on Ligu Ruke, Žiruva i Bačuaja, kod Mount je ista situacija, igra sve, a Hudson Odoi se vraća, spremnije, sve bolje i bolje, svaki put kad uđe uradi nešto. Da. Tu mi je malo... Ali raspored mi je. Od brutalna raspored, brutalna, mogu da će li tri igrača da imaš dva napada i da imaš odbranu, to je sad, to je definitivno to. Veske Fabijanski povređe, oko 3 mjeseca. To sam pročito, baš mi da. Neći će u igraciju, iće vrata oko 3 mjeseca, njihov će da ovog zapad, nisi zapad Terezir Gomer, Robert neki, tako, 4,4. Ti si primetio Filipe Andersu i Vesuzboj? Da, nego prvo ovako, Veske ovo raspored, Palace, Everton, Sheffield United, Newcastle, Pan. Zadnje četiri tehnice, tri klišita, golman 4,4 miliona, ko ti to nudi? Da. Jarmolenko, 6 miliona, isto. On je bio dobar i prošle sezone pa se povredio na klubu i svi ga zaboravili. Ovo krenuo malo polako, evo ga kreće daje golove, jeftin je. Jako je nadzini. Na cini se oporavio i tu je sad malo gužva, ali nije on sigurno. Da. Ali Anderson i Jarmolenko su sigurni sad, Lancini će vjerojatno biti tu u sredini, ali... Jarmolenko mislim ako znanje uzima na sebe, i ovako svi gledaju kad njemu šta će on da uradi, ceo tim, baš se vidi. West Ham isto, dakle, golmana ili nekog druga frizica bi dao golmana, onako, baš povoljan i on gleda moj ovo isto jefti. Došli smo u situaciju da baš imamo jako povoljnih veznih igrača, na male pare, to je strašno, pet igrač u veznu rokovica, tako. Čak i taj, ja ovaj tu
Saka. Saka. Saka, ne mogu da pametiti. On ja, bacio ga, bici mi na klupi, ali on dečko donosi bode, on može od njega očekivati, jer se ali ste bili super raspored. Jeba što je, on je došao do toga, pusti ga u Ligi Evrope, ovaj ubije, i sam ga čuvao u Ligi Evrope, sam da je u Ligi Evrope. Da, i to da, isto kako Obameja gore odbore u Ligi Evrope, a Kazeta još nema mjesec dana, tako da, da će igrati sigurno od prilike, to tako da on može da dobro isto odradi neki bode, da ne se čak i cijel da uskoči. Da. I tu će neće igrati svih 90, tu će neko bilo ili Nelson, ali dobro. Tam je negdje se voze De Bruyne, tu nema nigdje ništa potvrđeno. Ja može Manchester United da dobije Newcastle? Ne znam, ja sam mislio da mogu, ali toliko je to očajno loše. Svidao sam se isplati, strašno. Ne razmišljati u pravcu Uniteda, tako da to ništa. To je strašno. Ako ću uspjeti da radim nešto brzinski za De Bruyne, da li nešto konkretno? Tottenham, Kane, pisali su tvoje kolege malo i u najavi za kapitene da se Kane gleda. Kane je sigurica da će da igra, da, to jest, to je tako. Uzeće penal, a s druge strane oni se raspadili. Jest, pokud je 27 od Bayern, si su dobili to šuče bruka, čak mi sad nisi son, ono, bi to ne djelo mi od tog prvog, to je to teke toliko se postao mislim, neko loše. Mislim, sve da možeš primiti ono... Pa ako što primiš, nego ono što je, baš to je sad, po mene sad ga je pisao za kapitena, imaš ok, Kane, ovo ispod, ne znaš više ko će igrati, jer da. On sad je Eriksen, malo ne igra, ali igra ligu šampionu prvicu, ne igra uopšte. Baš onako čudna situacija, nešto čudno da se dešava sa Tottenhamom, tako da iskreno ne bi, ima mnogo boljih opcija, tako da ne bi. Nijedan engleski tim nije primio 7 golova u Evropi još od Tottenhama, kad je izgubio 8-0 od Kiela. Mislim da je Bruni daje stoji na 25% da neće igrati, tako da to je to, verovatno ne igra. Ja ga menjam, bacio Aubameyanga, ja ga ne imam. To je to. Malo ću izgubiti na vrednost, ali nema veze, nije sve paramo daj bodove. Ja sam izvodio Pukija, eto, za tog Abrahama. Pukije, to je bilo kao šta rajca Pukije, dva kola je ništa, znalo se da je Norwich dosta slabiji na strani Pukije samim tim, ima i kući viru, očekuje se nešto da uradi, Pukije ima 13 nešto bolje prosje kući, nešto ali, baš ali kida, kući, da. Posle mi je bornuta u gostima, dve lepe utakmice, tako da ako ste izdržali dva kola, mi da morate sad da ispoštujete, pogotovo što mu cena, da li ako pao nešto malo i dalje ga puno ljudi... Ja sam izgubio na tome što sam ga prodao, ali vidi kako je čudan napad, imam Aubameyanga, koji je svakog kola donao nešto. Kalon je su, koji je svakog kola, da. Kalon je slovo Aubameyanga u Gerrard su tri. I te mi je Everton. Znači imam ovako napad i rekao, sad ću držati ovog Wilsona, ako ga ne kupi Manchester u januaru, držat ću ga cijele godine. Pa i treba, nema. Znači, ja sam mislio Kinga da pre dva kola prvo čovjek počeo da igra. Da. Jedan sam tako jednog državnog klupisa kada on vanje vodilo, ali imaju dobar raspored, igraju sve bolje i bolje. Ne, oni su posebna nekako zvijerka, ako malo budu u odbrani bolji. Stvarno, no, neki bodovi su izgubili bez veze, baš imaju snagu. Imaju, dobri su, ali zanimljivo je što je njima, recimo, Frazier postoje na klupu otišao. Ovo je mali, koji je nosi igra klupu, postoje jako bitan faktor. Dosta to, onako, promenjuje. Ne, vratio se ovaj Lewis Cook, on kad se vratio, to je baš znači. I Meni se kick, nije zato što ga imam jako sviđa, on igra krivo, nije krivo, ali jak, prodoran, i kad krene ne može da se uspravi. Baš možda smo poništili, fantastičan gol. I plus je dobro, stvarno je, stvarno je. Bormut baš lepa ekipica. Ja baš sada došao, znaš, Riko je bio prodloži igrač mjeseca u Bormutu. Da. Na prekidima izvodi kort, ne. Nije mi je na klub nikad je donio. Ne, ušao s klube. Za 4 miliona čini ga isplati se. Ajmo, brz. Za prekidom, ko znaš naš izvodi, za kraja je. Mislim da je to. Ne znam, ček samo cijene da vidimo, pa ti ako imaš nešto vladi, ako ne imaš. Aj cijene. Cijene, ne ovako, da vidimo za učitak. Marez kače. Marez igra jako da, dobro. Dosta ljudi sad misli, Bernardo Silva optužen kao nije još od kazna zaživjela, jer ima još pravo godina od devetog da se žali. Da, kao šest utakmica kazna možda. A neće biti šest, to je neko drugačije pravilo ima. Ali Marez tu, ako mu je kažen, Marez tu uskače kao fantastičan Marez. Da, odličan form. Tri utakmice bio dvocifren, odličan form i dodaje, namješta golove, daje golove. Da. Fantastično nešto, još sad će biti dobro rato jer De Bruyne nema pa će morati neko, morat će ovdje igrati rato. Dakle, njemu skače cijena, pomelo se češo, samo ništa bitno, ostalo je kako niko nema pada cijena, tako da... To je to, tačno smo 15 minuta, idemo malo još trenirati ovo dići koji pušta na vijena. Sad imamo samo ovo veliki kilaža, ali idemo malo veću čučin. Malo ugarati u vreću, standardno, običan četvrtak. Klasik. I to je to ljudi, vidimo se, ispratite kutak da svi zajedno radujemo, radim cijel vikend, neću gledati ništa, nemojte zameriti.
Da. Vidimo se ako je neko na Kopalniku. Ćao. Ćao. Sve kad voli se. Čulo, dobro.